Ja stvarno ne znam šta da radim. Sve moje najbolje drugarice tako je ispalo. Već su sve udovice. I ništa im nije zgodnije nego da se sastavim na groblju. A meni je stvarno nezgodno. Otišla bi do njih, a stvarno mi je nezgodno. Muž mi još živi, šta ću ja na groblju? A oni me stalno zivkaju. Dođi, pa dođi. Dođi bar na jednu kaficu. Imaju neki primus, pa tamo skuvaju kafu. Danas na jednom grobu, sutra na drugom. I tako, obilaze jedna drugu. Ja bih vrlo rado da odem do njih, ali stvarno mi je neprijatno. Drugo bi bilo da je moj muž umro. A da bi ja imala razlog i opravdanje, ne samo da odem do njih, nego da ih pozovem, da oni dođu kod mene na moj grob, već kakav je red. A ovako, stvarno ne znam šta da radim. A mogu vam reći da im ponekad i savjetim. Same su, imaju dosta vremena, mogu da misle samo na sebi, na svoj provod. Sasvim za svakog dana, pa kad neka kupi malo lepši buket, onda ove druge diraju kao vidi se ko najviše voli svog mužića i tako. Brzo im prođe vreme u razgovoru i šali, a mene stalno diraju. Kao, ja sam ih izneverila, pa sad kao nisam i ja te sreće da sedim sa njima. Stvarno ne znam šta da kažem. Vidim, tim mojim drugaricama nije loše. Imaju te penzije. Snašli su se nekako. Žive. I meni bi bilo vrlo prijatno da odem ponekad kod njih. Da se ispričamo, da popijemo kaficu. Da čujem neku novost. Međutim, šta mogu kad imam obavezno kući, muž mi još živ, tako da to ne dolazi u obzir. Da nije živ, to bi bila druga stvar. A ovako, dok sam ja žena i dok imam muža, nije mi mjesto na groblju. A danas, sutra, ne daj Bože, ako ja postanem udovica, to je onda nešto sasvim, sasvim drugo.